Da, nešto duži insert kojim smo se prisetili kako je izgledala doktorka na selu. Sa nama Ljiljana Blagović u studiju emisije za Beograd i pričamo i o domaćim igranim serijama, ali i o atmosferi današnjeg Beograda. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, još bolje vas našla. Kako vam se čini ovo sada kada gledate? Nalazite li sebi danas kao veoma iskusna glumica neke zamerke u ovoj seriji? Pa ne bi bilo lepo da tako sebe posmatram. Prosto i svakog mladog čoveka treba gledati ono lepo. Bar tako nas je učio mene moj profesor Milenko Maričić. U svemu treba tražiti lepo, onda vam je i život lepši. Ja sa nostalgijom gledam ovu seriju. To je bilo jedno divno vreme, divni glumci, veliki glumci. Ja sam bila tek početnik. Nažalost, ta serija je skinuta posle 5 epizoda, zato što se na snimanju jednom pojavile su se zastave bez socijalističkih obeležja, pojavila se samo srpska zastava i to je bio razlog da se ta serija prekine. To je bilo neko drugo vreme kada se za malu stvar onako gubila glava. To je 80 i neka godina bila. 82. godina. Jedna lepa serija i dobar tandem. Žika Lazić kao pisac i Dragoslav Lazić kao reditelj. Tako da. To znači da je onda kvalitet bio veoma veliki ako se za tih 5 epizoda toliko pročulo za seriju, mislim čulo za seriju i nekako ona i dan danas živi u ljudima. Jeste, da. Ona je posle premontirana u više epizoda, mislim da sada ima 6 ili 7 epizoda, ali je bilo zanimljivo šta se događa mladom čoveku koji ode iz grada u selo i kakve se ve zgode. A drugo, sjajna glumačka ekipa. Mija Aleksić, Rada Savićević, božanstveni glumci, božanstveni, o čemu je mogao samo mlad čovjek da mašta da sa njima bude u kadru. Koliko se po vama danas promenio život u selu i u gradu? I danas se dešava da neki mladi ljudi, upravo doktori, kada završe ovde fakultete, odlaze u provinciju, ne bili našli svoj posao? Da, odlaze. Mada, da vam kažem nešto, i Beograd je provincija sama od više provincija sastavljena, pa je velika provincija. Ja trenutno živim u selu. Otišla sam iz tog velikog grada, iako ovde radim, puno snimam. Prosto zato što nekako ritam grada sadašnji mene malo zamara. A to je ritam koji jako odgovara mladom čoveku i ja to poštujem i apsolutno mislim da mladom čoveku i jeste mesto u ovakvom gradu. Mislim da čovek kad voli neki posao, u ovom slučaju se radi o doktorima, on treba da ide za poslom gde ga ima. Što se tiče manjeg mesta, recimo, evo ja sam doživala, to je jedno mesto koje se zove Surduk, selo tu na domak Beograda na Dunavu. Recimo, doživala sam da saznam da, pošto ima jako mnogo starih domaćinstava, da pekar nosi hleb tim starim ljudima po tim sremačkim šorovima. To se u Beogradu ne događa. U Beogradu su ljudi i mnogo mlađi, daleko usamljeniji nego na selu. Na selu još uvek neko vodi računa o tim starim ljudima i postoji neki kodeks ponašanja na kome bi mnogi Beograđani mogli da pozavide. Kada smo kod metafora vezanih za život na selu i uopšte dakle za doktorski posao, neke vaše mlađe kolege definišu glumu danas u Srbiji kao jednu veliku čekaonicu i da čekate da vas neko negde izabere i pozove da igrate i da to nije ni malo lako, a ljudi to sa strane ne vide. Kako vi danas vidite glumu u Srbiji, odnosno te mlade ljude koji su zaista možda na nekom čekanju? Pa danas je uopšte jako teško biti mlad čovek u ovom vremenu. Smena generacija mora po prirodi stvari da postoji. Ne bih savjetovala mladim ljudima da sede i da čekaju. Mislim da je drugo vreme, da moraju da uzmu stvar u svoje ruke. Pogotovo glumac, on i može nešto da uzme i da uradi sam. Da okupi ekipu, da naprave predstavu, da uradi monodramu, da se prijavi za festival monodrame, da napravi mali projekat od 2-3 glumca, makar i ulično pozorište. Prosto ne smete dopustiti da čekate. Ovo je vreme kada vi morate da
uzmete na sebe da napravite ceo projekat. Jer ako čekate, proći će vas vreme. Niko vas neće primetiti i nećete postojati. E sada, nije ni to lako, ali postoje razni domovi kulture, postoje mesta tu pri Beogradu gde se može otići odigrati premijera. Za pozorišnu predstavu ona može da se uradi tako da uđu svi sa nekim svojim, pisac sa tekstom, reditelj sa svojom režijom, da uđu u projekat, pa ako zaživi, da se posle toga deli deo kolača. Jer ako budemo čekali u ovom teškom vremenu, kada ni pisci, ni reditelji, ni doktori, ni ekonomisti, ni pravnici ne dobijaju tako lako posao i zato mislim da je danas velika privilegija imati posao, bojim se da će nas proći vreme da onda nećete ni zasnovati svoju porodicu, ni imati potomstvo, niti ćete se odlučiti na neki zajednički život, a onda ste promašili ceo život. Kako vidite pozorišni život Beograda? Izvestan broj godina, jedno vreme ste brinuli o kulturi ovog grada, sa jednog drugog mesta. I danas se dešava da su neka beogradska pozorišta, odnosno neke predstave pri svom izvođenju poluprazne su sale. Kako vidite današnju prestonicu kroz pozorišta? Ja sam imala sreću da uglavnom igram u predstavama koje doživljavaju veliki broj izvođenja. Evo sada recimo za 2-3 meseca će biti 200 predstava, recimo, velike drame. Odigrali smo po 100-150 predstava, recimo, Žene balkanske sa mojom koleginicom Ljiljanom Lašić, sad će biti 350. I prosto negde sam učila od svojih kolega, kao što je pokojni Bata Stojković, da je lepota u trajanju, nije lepota samo u premijeri i idemo i ovo na novo. Postoje glumci koji vole da imaju jako mnogo naslova u svojoj biografiji i nije ih briga koliko traje predstava. Ja volim da čuvam svoje predstave i da one traju dugo. I kada bih bila upravnik, moj ugovor bi bio potpuno drugačije potpisan sa rediteljima ili sa piscima. On bi bio potpisan tako da ako predstava doživi 50. izvođenje, dobit će stimulaciju. Ako doživi 100. izvođenje, dobit će stimulaciju. A ne odmah grunete određeni iznos veliki, pa nije bitno da li će, kako će se uraditi. U vreme kad je velika drama izašla 2002. godine, 22. februara, što bi pokojna Olja Ivanjicki rekla, jedan lep datum, lep broj, izašla je još jedna predstava koja je imala samo 3 izvođenja. Autori su dobili identične honorare. I sada vi gledate koliko je, recimo, autor koji uradi predstavu koja traje 200 puta, igra se već 12 godina, i autor koji je imao samo 3 izvođenja, koliko je ko doprineo pozorištu, a koliko je ko naneo štetu. Ali ja nisam upravnik, ja sam samo iznala šta bih radila da jesam. Da. Verovatno, ja bih predstave koje su poluprazne, ajde da kažemo. Prvo bismo videli da li marketing dobro radi ili ne, da li su iscrpljene sve mogućnosti da one budu pune, a ako nisu, onda bi neko morao da ima odgovornost. Šta se događa da su vam pozorišta prazna? Onda vi ne poslujete dobro. Onda vi niste za to mesto, nešto tu nije u redu. Jer nije tačno da su da je pozorišna predstava da je to umetnost koju ne razume svako. Ja mislim da može da se apsolutno nađe miks između toga da je i puna scena i da se radi o umetničkom delu, a ne o estradi. Pa može se reći da je velika drama, ne može se reći, nego sigurno dokaz toga. Osobito zbog toga što govori o nekim vremenima i ima tu priču koja je nekim ljudima ovde u Srbiji bliska i na njenoj su strani, opet s druge strane su ljudi koji su propatili zbog te iste priče, a eto opet predstava ima veliki pregledalac. Da, pa to je prvo drama koja se igra 200 puta, pa ansambl predstava koja je retko da postoje. Vi imate na sceni 35 dramatis persona plus statisti i sve ostalo.
To se retko događa. Vi danas, kažu, velika predstava, ima 8 glumaca, ja se krstim, mislim, šta je tu veliko, to je tako normalno da imate 8 dramatis persona. Drugo, govori o stradanju jednom velikom jedne porodice i govori o tome zašto nam se danas neke stvari događaju. Posledica čega su? Mladi dolaze da gledaju, jako puno mladih dolazi. Jako puno dolazi ljudi koji gledaju po nekoliko puta. Predstava traje 4 sata i nikada niko nije izašao sa predstave. To jeste zaštitni znak mog pozorišta, moje matične kuće Narodnog pozorišta. I zato i nije slučajno da se događa taj veliki jubilej. Kada očekujemo 200. izvođenje? Ja se nadam da će pozorište imati sluha i da će staviti na dan kada je bila premijera i bilo bi lepo da to bude stvarno 22. februar, ali 2015. godine. Mi scenu delimo sa operom i sa baletom. Mi nemamo puno naslova, puno dana i termina za dramu, možda 10 termina u mesecu. I kada pogledate da u tom periodu se odigralo 200 predstava, to je jako veliki broj. Naravno da je mesec dana samo drame da bi to 200. izvođenje bilo mnogo ranije. Ovako, to je veliki uspeh. Tema o kojoj se često polemiše u pozorišnim krugovima jesu i pozorišni festivali. Jedni osporavaju njihov kredibilitet, drugi pak ne. Kako vi vidite danas festivale u Srbiji? Pa, festivali su dobro došli, oni su radost, oni su svečarenje i prosto način da se nekako odmere stvari. Mada u kulturi je to jako teško odmeriti. To nije, tu nemamo sekunde, nemamo metre, nemamo kilograme. To je pitanje nekog senzibiliteta tog nekog žirija koji postoji ili ne. Mislim da su negde onako previše se otišlo u nekim festivalima, samo region. Pa se neki festivali koji su bili festivali domaćeg, gde se moralo negovati recimo domaći tekst, oni su se rasplinili i sada imate pozorišta koja i ne neguju baš mnogo domaću dramu, a ako znamo da duhovnu vertikalu jednog naroda čini upravo kultura i jezik, a šta je upravo to dvoje nego recimo pisac, nego recimo knjiga, nego recimo dramski pisac, nego pesnik, onda se pitamo prosto da li je pametno što nam festivali menjaju profil pa odlaze u nešto mnogo šire gde se mešaju babe i žabe. Ja volim festivale i bar je taj period dok traje festival period kada su mediji puni kulture. Inače, i novine pune kulture. Inače, sve više se događa da otvorim novine i da vidim da je kultura tako sabijena u neki ćor sokak, da se toliko daje prostora senzacionalnim vestima, tipa ubio, silovao, zaklao. Ili pak tabloidnim, da. Da bome, da. Da se onda pitate, čekajte, šta s nama nije u redu, sem ako neko ne želi da je ono malo dostojanstva koje je nama ostalo, da negde se sruši u nama. Kako vidite tu rešenje možda, mislim, dakle, sa ove glumačke strane i opet sa strane nekoga ko se bavio, kažem, ponavljam jedno vreme, kulturom ovoga grada, kako vidite mogućnost medija da nekako uplove u vode kulture, odnosno da se malo više izveštava o tome? Pa nekako mislim da kao što postoji Hipokratova zakletva, mora da postoji, da mora da postoji i neki kodeks ponašanja i u medijima. Ima divnih ljudi, ima ljudi sa kojima ja onako mogu da popričam o svemu otvoreno i da kažem, ali molim te, ovo nemoj u novine. I ja znam da to neće otići u novine, a imate oni koji će vam preokrenuti prosto i ono dobronamerno što ste rekli. To je sada pitanje etike svakog čoveka. Prosto svugde imate svega, pa zašto ne bi bilo i u novinarstvu i u medijima. Ali mislim da mnogo više pažnje treba posvetiti recimo mladim naučnicima, mladoj deci, sad je to pleonazam mlada deca, ali ajde, deci koja odlaze i takmiče se, ostvaruju fantastične rezultate. Mnogo više nego, recimo, ko nosi kakav donji veš i ostale stvari. Ja znam da je to negde možda, onako smo znatiželjniji nekih senzacija,
ali prosto mislim postepeno kruniti pa će se desiti lepa stvar. Za kraj ovog razgovora kažete da ne živite više u ovom gradu, da ste se preselili negde gde je mirnije, a kako vam Beograd izgleda ovih dana kada ste poslom u njemu? Ja Beograd volim i bez obzira što sam ja tek prva generacija koja je rođena u Beogradu, doživljavam ga kao jedan prelep grad koji je nažalost toliko puta rušen, dobro je i ovakav i kakav jeste. Prosto lep je, a jako malo fali da bude još lepši. Možda prosto je to da mi malo obratimo pažnju i da onoliko koliko svako od nas može da doprinese, poveda računa i bit će i nama i njemu lepše. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i sa radošću očekujemo 200. izlaženje Velike Drame.